Ćao svima, evo je nas ponovo. Danas smo se odlučili na malo dužu avanturu i vodimo vas, ćemo da otkrivamo gde? Pa vodimo vas na jednu lepu planinu koja je počinjena S, a nije Zlatibor. Ali generalno idemo na jedan mini odmor, pa ostanite s nama, saznaćete gde smo se uputili. S autoputa u Batočini dočekat će vas radovi na putu. Nismo baš najsigurniji do kad će da traju, ali obzirom na stanje... Mislim da će vrlo brzo biti i oni gotovi, pošto su ovo radovi koji su pri kraju. Znači, bukvalno su sad spojili tu brzu saobraćajnicu sa autoputem i ovo su finiš radovi u asfaltiranju i rupičastim putevima, pošto vozimo trenutno po peskoj kaldrmi. Pre mesec dana kad smo išli u ovom pravcu, ovdje nisu bili radovi, ali vidimo da napreduju, stoga samo pažljivo i polako. I da, vrlo važna napomena, nemojte i na ostalom delu puta gde su završeni radovi, nemojte žuriti zato što su policijske patrole na svakom koraku. Tako je, znači samo pažljivo i svuda stižete na vreme. Smo negde na pola puta do naše destinacije. Izašli smo iz Kragujevca i krećemo se polako ka Mrčajevcima. I Čačku. Tako je, svi znamo po čemu su Mrčajevci poznati. Da, po kukusu, jadi kukusu. Po Miroslavu Iliću, čuvenom našem Slavuju. Ozbiljno iz Mrčajevaca. Da. Dobro, nisam znao tu informaciju, hvala Jelena. Kao što vidite, uvek ima dosta saobraćaja na ovom putu. I jednom delu ćemo ići Ibarskom magistralom, tu tek znate koliko ima saobraćaja, dok se ne završi do kraja autoput Miloš Veliki. Uvek će biti gužve i saobraćaja. Da, kamiona ima na svakom koraku, tako da budite obazrivi, jer su oni jako neobazrivi. Da, a ima i traktora, pošto su... Da, i poljoprivrednih mašina, pošto je vreme žetve počelo. Tako da vodite računa ako idete u ovom periodu. Da. Mislim, preko cele godine je ovdje gužva, zato što je ovaj put povezuje Čačak i Kragujevac i Kraljevo, tako? Da. Pa možete vidjeti i kamione i ovo. Mislim, ovo je vrlo lep put. Ulazimo u opštinu Knić ima ono njihovo, kako se zove jezero? Gružansko jezero. Koje ćemo vidjeti malo kasnije, pošto prolazimo preko njega. Da, i pored njega naravno.
Zlatarskog jezera i prema navigaciji za nekih 10 minuta bi trebali da stignemo do našeg hotela. Što se tiče puta koji smo Marko i ja odabrali, mogu da vam kažem samo da je idealan za one koji ne vole saobraćajnu gužvu. Potpuno je bez saobraćaja. Put je sasvim ok, asfaltiran je, čak je u pojedinim dijelovima skoro i sređivan. I bolje nego neki gradski putevi. Prolazite i pored planine Mučanj. Tu ima isto jedan hotel veliki kao one alpske kućice koje što možda vidite u filmovima. Penjete se na Mučanj, spustate se s Mučnja, prolazite kroz Kokin Brod koji je na Zlatarskom jezeru i idete dalje prema Novoj Varoši. Tako je. Evo Jelena proučava papirologiju sobe. Jelena, stigli smo. Stigli smo u hotel, dobili smo trokrevetnu sobu. Dobro, nama dvokrevetnu i ako imate dete, baš lepo ovako ovdje možda se ušuška. Sobica je korektna. Televizor, velika komoda, ormar, čiviluk i kupatilo je standardno. Tuš kabina. Sad, koliko su oni naplaćivali? Pa za nas dvoje, 3 dana, 2 noćenja je oko 100 evra, tako? Da. Znači, znači mi smo rezervisali pre septembra, tako da je nama ispalo, da kažemo, malo skuplje. Od 15. septembra imaju nove cene, tako da je polupansion u zimskom njihovom periodu 2.500. Dobro, ne moramo tačno da vidimo, ali možete lako naći informacije na sajtu jer su dostupni. Da, mi smo u hotelu Panorama. Ako niste mogli da vidite, pročitajte onaj znak na početku. Mi smo u hotelu Panorama i ovo sasvim pristojno izgleda. Jel? Ovo iza nas im govore svuda je rekreativni park u sklopu hotela koji trenutno ne radi, dakle, zato što radi preko letnjeg dana. Ovdje imate i sportske terene i igrališta za decu i šta još imamo? Ovo je naš hotel tamo u daljini. Avantura park, znači možete ko je sklon adrenalinu da se pentra. Da, ali nije dozvoljeno da se pentrate sami, nego uz asistenciju stručnog osoba. Da, pošto može da vas zakače da ne padnete. Tako je. Tako. Sad smo se raspitali u hotelu i idemo stazom. Trebalo bi do žičare da dođemo, ona naravno ne radi pošto nije sezona, ali ćemo da prođemo čisto da vidimo kako to izgleda. I malo pre smo bili do Vidikovca, vidjeli ste. Raspitali smo se i za Uvac, koji se nalazi jako blizu Zlatara. Po nama je najbolje u sopstvenoj režiji ako možete da se organizujete da odete, jer je malo skupo ako iznajmite džip.
Mislim, ne vozite ga vi, vozi vas, to je tura koja traje 2,5 sata, kako su nam rekli, ali to košta 2000 po osobi. Da. Tako da za te pare možete sami da odete i da se vratite i još da vam ostane da se možda vratite kući. Dakle, a mi idemo sada ka žičari. Dok smo šetali, vidjeli smo na ulazu u parking, na parking našeg hotela da postoji Zlatarski infocentar i jako ljubazna djevojka nas je uputila, to je dala nam je čitav spisak kontakata za krstarenje Uvačkim jezerom. I ona nam je rekla da je 1500 dinara po osobi, s tim što se ne kreće ispred hotela, nego moramo da se spustimo do Rastoke. Kaže da je to blizu, jedno 14 km. Da, to je nekih 14 km od hotela Panorama. I koliko beše, 3,5 sata. Tako, i penje se plus na Vidikovac. Da. Pa ćemo vidjeti da li ćemo... A ako propustimo ovo krstarenje, naravno otići ćemo bar do Vidikovca, to možemo i sami. Planirali smo da obiđemo i manastir Mileševo sutra, pa nam je djevojka preporučila slapove koji se nalaze tu u blizini. Malo smo prilegli posle malo duže šetnje, jedno 10 km smo propešačili tako. Tako je, obišli smo sve što se može obići oko hotela. Da. Današnje popodne smo iskoristili za to. Sutra idemo na Uvac. Generalno, hotel, pokazali smo sobu, hotel je ok i možete, mi smo uplatili polupansion, to znači doručak noćni s doručkom večerom. Tako, i tebi pokaži Jelena, nemoj da samo ja budem zvezda. Noćne sa doručkom i večerom, ali možete ručati u hotelu i cene su izuzetno povoljne. Tako je. Tako, za manje od 10 evra možete, mi sad pričamo evra, ali za oko 1100 dinara možete ručati baš dobar ručak. Je tako? Jeste. Pa ništa, to je to za današnji dan. Vidimo se sutra. To jest, vidimo se u sljedećem videu. Tako je. Pozdrav! Hvala.